Još ja moram da vam čestitam, ekipa Radnika dobro selektirana, imali su u 5 minuta postigli 3 gola, međutim vaš tim je pokazao i kvalitet i energiju i volju i borbenost, vidi se rad i pobedili ste 4-3, jednu od boljih ekipa u ovoj ligi. S obzirom na to kakav odnos, a što vi niste krivi, poštuju klubu, da u isto vreme kad igra podmladak zakazuju vašu utakmicu, ja sam u šali rekao, siročići su pobedili ovu utakmicu. Pa posle 3-0 za gosta, ovakav preokret ja iskreno da kažem nisam očekivao, ali ovim momcima čestitam na karakteru, na požrtvovanju i oni iz utakmice, sve bolje igraju i mislim da zaslužuju sve čestitke. S obzirom na to da idu prepodne, popodne u školu, da ne možete napraviti pravi trening, ali ste uspeli da napravite igru, postoji u odnosu na početak prvenstva, ovo je već jedna formirana ekipa, još kada bi ova dvojica koji igraju za podmladak, jedan sedi na klupi, bili u vašem timu, vi bi bili prvi. Pa sigurno bi mi jurili prvo mesto, međutim, Veljko i Kamenović. Najbitnije u ovom procesu kod kadarske ekipe da stvaramo igrače za budućnost. Ja vidim, prepoznajem ogrom broj igrača ovde koji mogu kasnije da podignu svoj nivo i da igraju u većim klubovima. A to je vaš zadatak? Tako je, to je naš zadatak da radimo za budućnost i da stvaramo kvalitetne igrače. Ovi momci imaju karakter, ja im čestitam i sve sve. I još jednu stvar, gledao sam neke utakmice na polju, vi ste i zahvaljujući sudijama i ko zna čemu sve neke utakmice izgubili. Da nije bilo tako, vi bi garantovano bili prvi na tabeli. Pa dobro, mi u početku nismo, naša pozicija nije bila da kadetska ekipa juri nešto prvo mesto, pošto su sve... Da, vi ste na klupi imali po jednog igrača i putovali sa 11 igrača. Dobro, ali sad smo već konsolidovali redove, napravili smo solidnu ekipicu i ja sam prezadovoljan. Ponovo da se ne ponavljam, mislim da ova ekipa, pogotovo današnju utakmicu protiv izuzetno kvalitetne Surdulice, mi moramo da kažemo da Surdulice njihov prvi tim igra jedan Superligu, jer to je izuzetno ozbiljna sredina i ozbiljno se radi, ali mi smo sve dali danas i čestim svima. Imaju dva avanserijska igrača koji su u prvom polovremenu napravili velike probleme. Gospodin Đošev, prvo čestitam na vašoj upornosti, ogromnoj ljubavi, čestitam na stručnosti i vidim da su vas fudbaleri, ova deca zavolela i vi ste njihov drugi otac. Pa to je naš zadatak, to je naš zadatak. Ja sam prezadovoljan i odnosom i karakterom. Vi sami znate da imamo prepodne, poslepodne treninge, ali polako i sigurno uklapamo i oni iz utakmice u utakmice napreduju, pokažu svoj kvalitet i bit će sve to bolje i bolje. Iz muke se stvaraju šampioni. Tako, iz muke i mislim da će biti sve u redu. Samo napred.